Da gledalci, je veliko zadovoljstvo da u Čikagu razgovaramo sa Dušanom Bulutom. Prvi intervju koji daje posle olimpijade u Tokiju, pre svega da čestitamo na osvojene medalje. Dušane, čestitam, svaka čast na medalji. Kako si se osjećao i kako se osjećao sad još uvek, evo neko dana posle toga? Pa ne možemo da ne budemo ponosni, ipak medalja na jednom takvom takmičenju je uvek uspeh. Jeste da smo imali cilj za, imali mogućnost za tu zlatnu medalju, ali ipak i svaka medalja, kažem, i imali smo taj kiks u polufinalu, smo se smokli nekako karaktera da ipak donesemo medalju. Najvažnije je što u kontinuitetu donosimo medalje i uspeh za Srbiju i što jednostavno smo završili taj turnir sa pobedom. Ipak i to znači velika razlika među trećeg i četvrtog mesta i na neki način smo i obradovali ljude koje nas prate. U svakom slučaju sad, da li ne vredne možda i pričati i više tamo, možda samo još jednom, da li nešto šta je bilo, da li bi nešto bi uradio drugačije, možda bi bila i druga medalja ili jednostavno je takva bila neka sudbina i tok okolnosti da se nije moglo drugačije? Pa to je sad, da ne ulazimo u neku dubinu, jeste jedan splet okolnosti gde je nama malo falilo nekih stvari koje se dobijaju nekim poznanstvom i nekim iskustvom kada je ekipa duži vremenski period zajedno. Ali jednostavno otrgla nam se utakmica kontroli i mislim da evo sada igramo ponovo sa njima i kao što smo igrali dan pre toga smo ih dobili sa velikom razlikom, jednostavno se odrgla utakmica, kratka je utakmica 10 minuta do 21, nismo uspeli da se priključimo i to je basket. Kako je bilo sve u svemu u Tokiju na olimpijadi, pre same olimpijade pričalo se i o dosta koroni, uslovima i domovima da se spavi i tako dalje, kako je sve to prošlo? E, pa zaista fenomenalno, iskreno, poseban je osjećaj i jedna čast u stvari biti deo te olimpijske ekspedicije i baš meni što je ostavilo najviše, nekako najveći utisak na celom tom takmičenju jeste da smo svi bili rame uz rame sa, mislim, ja sam i naši, ono, kako kažem, sunarodnici i su bili rame uz rame sa najboljim svetskim sportistima. Šta kažu sve u svemu na uspeh Srbije, na broj osvojenih medalja i tima, da li je bilo druženja i kontakta sa drugim sportistima, tamo li su neki dolazili ranije, odlazili ranije, kako je to funkcionisalo? Kako ne, mi se nismo videli sa svima, ali u isto vreme kada smo mi bili, bio je i Novak Đoković koji je... Da što te o njemu da pitam? Da, zaista jedna posebna ličnost i toliko nas je motivisao sve, toliko je imao strpljenja i da se druži s ljudima i da priča i da im izlazi u susret sa slikanjem. Ja stvarno skidam kapu čoveku šta je on sve izdržao za vreme te olimpijade. Bili smo i s vaterpolistima i s košarkašicama i bili su tu još drugi neki sportisti. Da li ti je bilo najbolje, ti si možda u stvari jedini koji nije imao priliku da ode prvo za Beograd, za Novi Sad u tom slučaju pre dolaska u Ameriku, nego si pravo letao iz Tokija za Ameriku? Pa tako se dogodilo, ja sam trebao i pre olimpijade da da dođem do Amerike, ali zato što me ovde očekivala cela profesionalna sezona, propustio sam zbog nekog birokratskih razloga i zbog priprema reprezentacije, tako da sam se priključio bukvalno momentalno odmah posle olimpijade. Iskreno srećan sam što sam ovde i što je jednostavno i što u stvari nisam imao mogućnost da odem kući jer stvarno sam dve godine čekao na ovu priliku. Dušan Bulut kaže da ima veliku želju da pokaže sve veštine iz basketa i ovde na američkom. Tu su zato posebno važne predstojeće utakmice u Las Vegasu. Specijalno za RTS iz Čikaga, Aleksandar Žigić.